Što piješ, brate? Daj mi vodu. Voda? Ima. Profesionalac? Da, jesam. Profesionalac, da. Da, da. Ne igraš, brate? E, igram u Zvezdi sad. Zvezdi, da. Da, kako? Igraš ti? Dobro. Evo, kurobariš. Kurobariš? Da. Kako, dobro? Da, sve super. Jeste, da? Da, da. Od kad si tu? Pa sad, dana, dva nedelja sam ovdje. I dobro ide, da? Da, dobro ide. Sve super. A ovo je tvoj drugi, ti tebe, isto? Da, da, isto, je došao ovdje za tre dana što sam ovdje. Ti si novi došao? Da, da, kao ti. Kao ja? Da. Što je, kao ti? Nema ništa. Malo radimo, evo, u pauzi konobarišamo, trudimo se da zaradimo nešto. Mislim, vrata, ne iskusio se. Kad Fani odnosno naručio vodu, trebao se nešto da ovog iza ozbiljnije kvala. Bri, kako ti ide? Srpski jezik, tako? Tezi, mogu da pričam onako. Samo od srpskog znaš da se ne smeša. Šalim se. Ti šta je pikaš termine još ono? Ne pikam, od Italije sam. Od sad samo sviram violinu i to je. Ozbiljno? Da. Idete? Mogu bi neku sa mnom da se pridruži u orkestar. Svira neko od vas nešto. Ja kad neće harmoniku imam. Pa da, ne ide mi loše, znam par kola. Možemo da napravimo dobro u orkestar. Bolje to ide nego futbol. Bolje, to bi zaradio. Bili bi uspešniji da je ovo. Hoćeš li mi pomoći nešto za vrlo? Može. Tebe nisam pitao, izvini. Nego seno, kažu da igraš kao Ronaldo. Koliko je to istina? Ha, brate, to pričaju svi, znaš, ali vidjet ćemo šta će da bude. Ronaldo je kao ideo za mene, to je 100%, ali vidjet ćemo šta će da bude tako igra. To neću ja da kažem. Ti se Ronaldo, brate, ja ovdje imam i mesu ta ozdjela, činimo si. Da. Pa čuo sam i to, da. To je istina. Ne znam koliko isto, ali mogu reći da mi impune. Svako poređenje sa velikim igračom prijatno. Sjajno, svaka čast. Nego kažeš da si ti osvojio premijer ligu prošle godine, je li istina to? Ja čuo sam da mi poređe sa Vardio. Pa dobro, Vardio radio je sa mali klubom veliku stvar. Ja sam nešto kao slično na ovim našim prostorima, ali dobro. Imamo mi tu i Somborskog gorničala, ovo, ne znam s kim njega da mu poredim. Stavno mi pisao. Viš da mu dobro ide korobari sa njima. Pusti. Ne menje. Drži se toga i. Da te ne stavljamo, brate. Da ništa. Da te ostavimo za šanko. Pa je stivno. Da, dobro. Dobro je ovo. Koja noga ti je jača? Obe. Koja ti je osnovna prednost i kvalitet u igri? Moja brzina, mislim. I da od strane možem da radim dosta stvari, znaš, sa loptom. I šta misliš da treba, na čemu najviše treba da radiš? Defenzivno još više da budem jači. Ko je tvoj jači nog? Obi. Koja je tvoja osnovna prednost u igri? Da brzo ili klizaj. I šta treba da napraviš? Da budi koncentracija i brzo kao igrač. A koja ti jača noga? Desna noga. Koje su to osnovne prednosti?
Mislim da mi je prednost kad igramo napadački fudbal, kad dobijem loptu u prostor, tu mogu dosta dobro se pokažem da zgazim protivnika. Znači ta neki napadački igra kad dobijem loptu u prostor, tu sam jak. Mislim da treba da napredim igru prekida, ofazivnog prekida. Malo tu nemam sreće da se nađem gde treba, mislim da to treba malo da popravim. Koja je ti jačina? Desna noga, mada se podjednako služi mi levo. Koji su ti osnovne prednosti uvijek? Pa igra glavom i zadržavanje lopte u dubini. I šta treba još da naprediš? Pa generalno cijelu igru da podignem na viši nivo. Time bi bio najzadovoljniji. Koji ti je jača noga? Desna noga mi je jača. Desna. Koji su ti osnovne prednosti uvijek? Pa pošto igram po boku, mislim da je igra u prostor i brzina. I koje stvari treba još da naprediš? Pa mislim da ne treba ništa da napredim. Šalim se, pa ne znam. Svašta pomalo. Uvijek može bolje.